Pa šta sam primetio da je saobraćaj odlično regulisan od kako je napravljen ovaj kružni tok saobraćaja. Znači, nema čekanja, nema, sve ide normalno, najbolje što može da bude. Dobro, znači sve okej. Okay. Da. Ovo ne radi još? Prodavnicu? Crni Marko? Da. Pa ne rade, kaže jedan rođak da su vratili na prvi vlasnik. Na prvog vlasnika je vraćeno. Dobro. Na Popovići. Drugo? Pa ne znam šta vas interesuje. Drugo. Pa ovako, šta ima? Šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Lepo. Vi ste tu zapisničar. Lepo je, lepo je. Ne, šta ja, on je zapisničar. Ilija Čvorović, on je glavni špijun ovamo. Balkanski špijun. Ilija Čvorović. Ima da njih, on, ha? Ima da njih izbaci na YouTube. Da. Na, da. Važi. Kako beše mi prezime? Ili samo ime, ajde. Dragan Ćirić. Dragan Ćirić, a vi? Ja, kako da kažem, prvo li prezime ime, kako je pravilno? Prvo ime, pa prezime, u sud prvo prezime. Goran par dosade. U sud prvo prezime, a kod nas prvo ime. Ilija Čvorović. Ilija Čvorović. Balkanski špijun. Dobro, imamo se svi po neki nadimak. Ma nije to on izmislio. On sve zna, znači, sve pa ja ga zato pitam, ocenio sam. Sve šta se rešava od Tijabar, od Pijacko. Ajde da pitam za Belu mačku. Za Bela mačku? Da. Pa ne znam. Ne znam. Propade sve tamo. Čekaj, za lokal ili za... Ne. Za kuću Bela mačku. Za lokal i za sve. Za kuće Bela mačku. Nešto su počeli su da ruše, da prave nešto tamo, da je napravljeno, da je sud da isteruju i... Restaurirat će sve ponovo da bude kao nekad. Da bude... Samo ga Bela mačka nema. Koliko čujem da bude muzej Ćilima. Tako, ma sve znate vi. U pravu ste vi, sve znate. Ilija Čvorović, glavni rešpionar. Lako noć. Vidimo se. Dobre, prijatno. Dobro.